Ja sam skoro izjavila da ne volim supu iz kesice, ne volim košulje koje se ne peglaju, ne volim decu koje se ne vaspitavaju i ne volim seks na eks. Hoću vreme ljubavi i vreme ovog telefona ovde. Kada smo vodili male noćne razgovore, kada sam jedva čekala da dođem kući pa da mi se neko ko mi se dopada javi telefonom, ta lepa šaputanja na jastuku su kao nagoveštaj da će se možda nešto i dogoditi.